vozi narkoman auto i zaustavi ga policajac i kaže vaše vozačku ispravu, molim. Nema, brate, vidiš da ne znam gde sam. Ma, znači, ne interesuje me, daj mi vozačku i dozvolu. Nema, brate, vidiš da ne znam gde sam. Ja, znaš ti ko sam ja? Brate, šta je ovo? Ja ne znam gde sam, ti ne znaš ko si.